Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je ovaj dan započeo rečenicom ovo je dan za Srbiju i mi ne sanjamo budućnost, mi je stvaramo. Hvala što govorite za televiziju Pink koliko je zapravo ovaj današnji dan značajan za građane njene. Ja mislim da svi ljudi iz nekoliko aspekata mogu da razumeju zašto je ovo toliko važno. Prvo, Srbija je pokazala da je na dobrom putu. Srbija je pokazala da može da gradi puteve, infrastrukturne objekte kakvi postoje u najrazvijenijim zemljama Evrope. Dakle, ono na što smo mi naučili, Austrija, Švajcarska, Nemačka, Italija, Francuska, da možemo da se poredimo sa njima, da imamo čak i bolje, nekada i savremenije puteve. Treće, pokazali smo da brinemo o jednom od najnerazvijenijih delova naše zemlje, jer tu hoćemo da dođu investitori, hoćemo da ljudi rade, da ljudi budu bogatiji. Pogledajte danas Gordana Vladičin Han kako izgleda u odnosu na ono kako izgledao pre samo 2, 3, 5 godina. Tada je bila dolina gladi, danas je to grad koji se užurbano razvija, živ, u kojem... Sve su nove fasade od kuća, to smo mogli da primetimo. Nisu sve, ali jedan dobar deo jeste, da, jedan dobar deo jeste. Verovatno su ljudi koristili ovaj građevinski materijal, ali svejedno, tu je i Teklas došao, ljudi imaju veće očekivanja, veću nadu. 600 ljudi sada radi, radit će 1000, ali ovo je važno za sve nas. Došli su ambasadori gotovo svih zemalja. I oni znaju i razumeju koliko je ovo bitno za nas. Od Salzburga do Soluna danas imate završen koridor 10. A veoma dugačka je deonica kroz Srbiju. To nije 100 ili 120 km. Već, boga mi, ceo koridor 10 kroz našu zemlju zajedno sa istočnim krakom je 860 km. I sada kada budemo otvorili Bancarevo, Crvena reka posle ovoga, mi smo svih 860 km završili, dakle i sa južnim i sa istočnim krakom. Mnogo važno i za naše samopouzdanje, i za veru u budućnost, i za poziv ljudima da ostanu u našoj zemlji, da sve možemo da napravimo kao što i oni koji su ispred nas uradili. Kasnimo, ali ćemo da ih pristižemo i za nekoliko godina i da prestižemo. I mnogo sam srećan i prosto pogledajte ovaj most. Najlepši most, kažu, ponos Srbije. Koliko ste vi ponosni na radnike koje su tripuši... Kažu da im je bilo teže da grade, da im je bilo teže da probijaju tunel Manajle, koji je danas sa skoro 2 km najduži tunel u Srbiji, drumski. Uskoro će biti kroz Jelicu, Laz i kroz Munjeno brdo, skoro 3 km tuneli, dakle, ali... Ovo je svakako najlepši objekat. Ovo je najlepši objekat i on je postao zaštitni znak Vladičinog Hana i Surdulice, čitave Grdeličke klisure i kako da ne budem srećan, znate. I za 10 godina kad se bude prolazilo, kad sve dnevno političke strasti zamru i moje deca i moji unici će moći da kažu ovo je naš tata, ovo je naš deda učestvovao u ovome. To je, kako da vam kažem, šta ćete više od toga? Kao i svi radnici koji su na tome radili i učestvovali, borili se za to. Nemojte vas podsjećam da su se neki smevali sa nama, da su nas kritikovali, napadovali i rekli, e, sad će Vučić da ruši pola brda. Eno, srušio Vučić pola brda. Pa je napravljeno sve i na toj kosini i na svim drugim kosinama. Kad verujete u svoj rad, onda radom pobeđujete sve one koji misle da dobacivanjem mogu da vas spreče u vašem poslu. Upravo to. Ovaj južni krak koridora 10 je nekako uvek važio za ta neka politička obećanja. Decenijama su obećavali. Danas su 20 časova, ovuda će proći prvi. Da, ja sam mislio 71. ili 61. su bili poslednji pokušaj. Od 59. do 61. smo poslednji put pokušavali da od Leskovca se spuštamo ka Grdelici. Tad smo stali i 48 godina nismo ništa uradili. Posle 48 godina ovo smo završili. Šta je tu bio problem? Znamo da smo imali problem sa prirodom. To smo i čuli koliko je problema zadala. Mnogo problema ovde ima. Ali šta je to bilo još? Pa pare. Mislim da ja to svedem na racionalni nivo, znate. Morate da imate mnogo novca za to. Ovaj deo koridora koštaće preko 400 miliona evra. To nije mali novac. Neko je nekada kupovao izbore da bi uplatio više novca ljudima, a na kraju smo samo išli u veće zaduživanje, veći javni dug, dovodili zemlju do bankrotstva, ništa nismo gradili, nismo dovodili investitore. Ovo je razmišljanje o budućnosti. I danas imamo novca. Nemamo ga na bacanje. Kaže, kad imamo novca, daj nam mnogo više. Ma nema na bacanje novca. Ali taj novac, taj višak koji građani Srbije stvore, mi ga trošimo tako što pravimo nove puteve,
što dajemo subvencije za investitore, da zapošljavaju ljude, da ljudi mogu da žive bolje, da imamo po dve plate u porodici, po tri plate u porodici, da onda ljudi mogu da razmišljaju o svojoj budućnosti. A onda razmišljate o povećanju plata, o kapitalnim investicijama umjesto samo o radno-intenzivnim investicijama. Išli smo dobrim redom, dobro smo strukturisali reforme, dobro to napravili, samo me brine odnose s Prištinom, ovo sve drugo, ljudi ne moraju da brinu. Sve ostalo je odlično. Ali ovo je podstrek našem narodu na Kosovu, i ako mi dozvolite da zloupotrebim sekunde na vašoj televiziji, da pozovem ljude na Kosovu i Metohiji da izađu na izbore sutra, da glasaju po svojoj savesti u četiri severno-kosovske opštine, dakle Zvečanu, Leposaviću, Zubin Potoku i Kosovskoj Mitrovici, da im ne bude teško, da ne ostanu kod kuće, da izađu, da pokažu koliko vole i svoju Srbiju i da pokažu da će da se bore za svoju budućnost. To je moja molba za njih. Mislim da i ovo treba da bude jedan dobar i signal i simbol i za njih. I evo samo za kraj, pošto vas dole čeka narod, da vas čuje šta ćete reći. Šta ćete poručiti građanima dole koji vas čuju? Šta je ona poruka zapravo za njih? Pa ja ću u septembru izneti jedan novi koncept našeg delovanja u budućnosti. Ali pre toga i danas ću da nagovestim posao, putevi, povezivanje u regionu. I ne moram ja u svemu da se slažem sa Zoranom Zajevim, ali će mi biti drag gost večeras. I važno je da mi vidimo, ako već imamo taj autoput, da se ne čeka na granici između Srbije i Severne Makedonije po sat, dva i tri, da to završavamo najbrže moguće. Ako su u Evropi bili pametni, pa napravili teritoriju bez granica i napravili ogromne koristi, ogromne ekonomske benefite za sebe, uzimajući našu radnu snagu, uzimajući sve što je nama najbolje, možemo mi da budemo mnogo pametniji, da se povežemo između sebe, da mi ostvarujemo i da nama bude lakše da pravimo profit našim firmama iz regiona nego što će to biti slučaj sa nekim evropskim kompanijama, da smanjujemo operativne troškove, dakle, i verujem da mnogo toga možemo da promenimo u budućnosti. Ako za to bude razumevanje u regionu, ja mislim da će nas to priroda posla, priroda teške situacije, činjenica da je sasvim izvesno da zamor u Evropi za proširenjem postoji, da mi možemo da radimo, da možemo da radimo brže i da taj rast može da bude neuporedivo brži. Hvala vam mnogo što ste govorili za televiziju. Hvala vama što ste nas pratili. Evo, sada se boje bolje ide. Hvala vama što ste nas pratili, hvala svim vašim gledalcima, hvala vašoj televiziji. Mi ćemo za Vidovdan ili oko Vidovdana nešto slično da napravimo za Obrenovac, Čačak, a onda ćemo u avgustu nešto slično za Niš, Pirot, Dimitrovgrad, Gradina, a onda ćemo Surčin, Obrenovac pre kraja godine, a onda ćemo uskoro da prođemo i deonicu Moravskog koridora, tamo gde će da se gradi put od Čačka preko Kraljeva, Vrnjačke Banje, Trstenika, Stopanje, Počekovine, Kruševca, Ćićevci, Pojata. Puno posla i dobrih vesti. Srećan rad. Hvala takođe. Ajde.